Pozdrav ljudi dragi, imam večeras još malo vremena prije nego što krenem čitati knjigu. Upravo sam oprala kosu i lijepo se isfenirala i ostatak večer ću provesti tako što ću nastaviti da čitam knjigu. Trenutno čitam Slika sa morem. Knjiga je jako lijepa i vidjet ćemo, došla sam blizu kraju onako, pa ako želite da podijelimo neke utiske s vama o knjizi, možete slobodno pustiti neki komentar ili lajkovat video. Tako da ću rado i to uraditi, nije mi teško, što da ne, možda ima među vama neki ljudi koji vole da čitaju. Ja ne volim svašta da čitam, jako sam izbirljiva, tako da volim knjige koje imaju neku dubinu i iz kojih mogu nešto da naučim, tako da se trudim takve da čitam. Ali sve zavisi od toga zapravo kakvi smo mi u stvari i kako ćemo razumjeti nešto, tako da je dosta i do nas. Eto, raspričah se ja, mogla bi vam pričat onako jako dugo, ali evo, toliko stvarno za večera. Sad idem da čitam knjigu i puno vas pozdravljam, tako da vidimo se sutra.